Dobroveče, dobrodošli u Tanjin kod, zonu ljubavi, zonu lake misli i dobre energije. I ovaj put ću vas zamoliti da pritiskom na crveno dugme i malo zvono pored njega postanete stalni pratilac ovog podcasta. Hvala vam. Lako je ostati svoj ako čovjek veruje u to što radi i ako to radi sa jednom vrstom ljubavi koja je bezaslovna. Sve ostalo je čisto pomodarstvo. Tako kaže moj večerašnji sagovornik i ja sam saglasna sa njim, jer znam da je neki od nas drugačije i ne umemo kroz život. Mnogo ljudi prođe pored nas i ne okrznu nas na bilo koji način. A neki su tu i kada ih nema. Sa nekim ljudima ne morate komunicirati godinama, sticajem okolnosti, ali kad god ih sretnete, samo lagano nastavite razgovor. Jedan od njih je takav i to mesto zauzima u mom životu, to je Milan Đurđević, frontman Nevernih beba, jedan od najcenjenijih muzičara na ovim prostorima. Klavijaturista, vokal, producent, tekstopisac, uzor mladim stvaraocima. Milane, jesam lepo ovo rekla? Super si rekla, majke mi. Ja sad mislim čak da ovo sve što radim ima neku vrednost, ima nekog smisla. I to je lepo kad se čovjek ono s vremena na vreme okreni za sebe i pogleda taj broj kilometara koji je prošao i onda vidiš neki trag koji postoji. Taj trag je suština svega toga što ti je Bog dao kao talent. I ako ga upotrebiš, a ne zloupotrebiš, onda si negdje srećen čovjek, ali za to stvarno treba da prođe neko vreme. Moraš da shvatiš da kompletan taj put nije ostvarenje u real time-u, nego jednostavno mogućnost da ostaviš deo sebe i u kontekstu iskušenja i u kontekstu svih tih nekih lepih i dramatičnih stvari koje se događaju oko tebe. Tako da ja sam negde ponosan na izbor talenta, jer mislim da je stvarno neka estetika koja ne može drugi način da se napravi. I kad čovjek živi ono što je njegov talent i kad čovjek živi svoje snove, onda moraš da budeš zadovoljan. U najavi sam kazala da si uzor mnogim mladim ljudima i to je po meni negde jako važno. Ove nove generacije, evo ja imam sina koji ima 23 godine i znam koliko su oni kritični, naročito prema nama, starijima. Znam koliko je teško negde zadovoljiti njihove ukuse, potrebe i tako dalje, ali kada oni za tebe kažu skinem kapu, to je to, to jeste prava stvar. Pa znaš, a to je jedna vrsta doslednosti koja rezultira nekom vrstom poštovanja koje ljudi imaju. Jer mislim da svi mi koji smo odabrali uslovno rečeno teži put, to znači put sopstvene savesti, sopstvene svesti i sopstvenih potreba, jednostavno nismo pravili kompromise kroz život i ti kompromisi imaju ogromnu cenu. Ko je spreman da plati tu cenu, mislim, on verovatno ima i neku vrstu satisfakcije u real time-u, ali kasnije ostaje jako prazan. Mi se punimo kroz život i nekako kompletan taj put koji ostavimo iza sebe i jeste putokaz kojim mi idemo u odnosu na neke ljude koji su nama bili važni u procesu našeg sazrevanja. Tako da, ja se strašno bojim trenutka vremena u kojem mi živimo upravo iz tog razloga što se desilo urušavanje autoriteta. Ja se strašno plašim da u besmislu svega i svačega neće više da se čuju oni pravi glasovi koji su nam važni, koji imaju neku vrstu vertikale oko kojih smo se mi okupili kad smo bili mladi i pravili neku svoju estetiku i pravili neke sopstvene izbore. Tako da sve ono što ostaje iza nas ako se zasniva na poštovanju i autoritetu, mislim da je jako važno, zato što znači da onda nisi uludo živeo. I nemam ja problem sa konekcijom. Znaš, ja kad sam imao 16 godina, živjeli smo u Valjevu našim, i ja donesem ploču Deep Purple kući, moj ćale slušao ono Tom Jonesa po Lenku, znaš. Ja pustim Deep Purple i on kaže, sine, sti okej, sti normalan. Kaže, kao da sam ušao u neku prodavnicu auspuha. Ali svi mi u principu živimo te neke tineđerske eksperimente na nivou otkrivanja trenutka naših potreba.
Znaš, i jednostavno moramo da razumemo te klince, moramo da razumemo njihove potrebe, moramo da razumemo njihovu komunikaciju i brzinu vremena i protoka informacija i jednostavno ono ko to razume i ko to prihvati, on ima veće šanse da bude dobro pozicioniran u ovom trenutku. U vreme kada je nastajao bend Neverne bebe, ti neki mladi ljudi su se rađali i sada su na pragu 30. Da. Bilo je teško vreme. Oni negde su trajno ostali ti koji nas podsjećaju na te godine. I kako ti se čini, koliko se sve to odrazilo na te generacije koje su odrastale u tom zaista mračnom periodu? Pa znaš šta, nema intervjua u kojem ja nisam rekao da od početka naše karijere 93. do danas da mi jednostavno nismo imali vremena da uzmemo vazduh od turbulencije događaja, od ludila, od objektivnih i subjektivnih stvari koje su nas zadesile. Tako da, ne znam, sa aspekta umetnika, znaš, ja imam opravdanje, jer to je inspiracija, to je mogućnost da pišem o nekim teškim, dubokim stvarima i da ostavljaš iza sebe neku stvarnost na jedan način koji će prepoznati neke generacije za 20, 30, 50 godina. S druge strane, ako biramo stvarnost u kojoj živimo, teško da bi opet izabrao kad bi morao da biram. Jer to što se nama dešavalo, od kad smo mi eto napravili taj bend 93. godine, od raspada zemlje, ratova, bombardovanja, ubistva premijera, političkih potresa, svetskih kriza, poplava, zemljotresa, ratova. Mislim, do ove pandemije. Do pandemije koja nas je dotukla do kraja, mislim. Ali znaš šta, ako čovjek pokaže jednu vrstu svesti prema svemu tome, možda izvučeš neke zaključke koji mogu da budu vrlo humani i vrlo važni kako da sačuvamo sebe od svega ovoga. Znaš, jer suština, pored tog gubitka autoriteta koji sam rekao, je i potpuno odsustvo empatije. Jer mislim da je to neki svetski proces koji se događa. Da mi više ne primećujemo druge ljude, da ne delimo vrednosti, da ne delimo emocije sa drugim ljudima, nego da jednostavno budemo autistični, upućeni na sebi, i tako mogu da manipulišu lakše. Mnogo lakše mogu da manipulišu i nama i kompletnom planetom, i da jednostavno u tom procesu gubitka ljudskog lica dobijamo te neke kategorije koje će napraviti kataklizmu od ove planete, a u tom pravcu nažalost idemo. Ne volim da budem pesimista, ali mislim da nas sve vodi nekako, mi smo politički vrlo pismen narod, mi smo prošli kroz ovih 30 godina ono što 90% planete ne prođe vekovima, znaš. I onda kad se upali jedna šibica tamo negde u Vašingtonu, Moskvi, Briselu, nije bitno, mi već znamo u principu u kom smjeru će plamen da ide. I taj plamen je zahvatio već dramatične te neke razmere, znaš, i pogotovo ova pandemija nas je dovela u situaciju stvarno debelo razmislimo šta se to događa, ko vodi ovu planetu, na koji način mi možemo u stvari da utičemo na te neke stvari, koji način možemo da se saberemo i da pokušamo da nađemo prvo te neke mikrosubjektivne izlaze, a onda možda i da pokušamo da se negde osvestimo i da malo promenimo taj, izbalansiramo taj neki poredak koji očigledno nije napravljen na ideji humanosti. Kažeš otuđenje, gde je lek? Ima li leka protiv toga? Kako razbiti te barijere? Pa jako teško. Znaš šta, mi dolazimo iz analognog vremena. Mi smo se čuvali tako što smo se viđali, što smo delili život na verbalnom, neverbalnom nivou, na nivou dodira, na nivou emocije, na nivou reakcije. Mislim da je taj finalni udarac zadat sa ovim internetom, i makoliko ljudi branili sve to kao civilizacijsku potrebu, civilizacijski proces koji ti je lakšao život, ja lično mislim da u tom esencijalnom procesu vertikale te duhovne se strašno puno izgubilo.
i da mi jednostavno više nismo upućeni jedni na drugi, da jednostavno prva stvar koju dođemo, zaključujemo sve tri brave koje imamo u kući. A ja se sjećam kad sam ja rastao u Valjevu, da su nam vrata bila otključana, da su non-stop bila deca u dvorištu. Niko nije zaključavao vrata, da su deca bila non-stop u dvorištu, da smo se družili, da nam je dolazila rodbina, da danas samo ako ti neko prolazi kroz Beograd ko nije odavde, samo moliš Boga da ti se ne javi, kao ja, samo neće Valjda da me šta zove. Šta će s njima, da. I to je ta ogromna potrošnja koju mi imamo na tim besmislenim levelima, gde stalno kucaš neke poruke, stalno nešto surfuješ, stalno nešto gledaš. Znaš ti koja je to koncentracija, koliko to energije u principu oduzima. I kompletno ta energija kad bi se upotrebila neke kreativne stvari, neke pametne stvari, toliko toga dobrog bi nastalo, toliko bi se dece rodilo, toliko bi u principu, ja se strašno bojim, znaš, tog futurističkog sablasnog odnosa između ljudi. I pristupa porodici. Pa da, da jednostavno više ljudi neće komunicirati. Ja znam ljude koji su zajedno, recimo, žive zajedno, pa ono se kuckaju kad sednu u restoran, oni se kuckaju jedno s drugim, sede jedno pored drugog. To mi je, mislim, veliki ono znak uzvika, mislim da tu treba debelo da stanemo i da se zapitamo šta se događa, ali nisam veliki optimista jer mislim da smo nemoćni u celom tom procesu. To je toliko zahvatilo, pogotovo te mlade generacije koje uopšte ne razumeju ovo što sad što mi pričamo, jer to je njihov svet. Oni su tu pronašli sebe i jednostavno oni ne shvataju šta se krije iza svega toga. A kad analitički gledaš, mislim, vrlo je opasno i vrlo može da bude ono kataklizmično kad pogledamo posledice koje mogu da se desi. I to vrlo brzo, to neće biti ono 100 godina, to je toliko se desilo to ubrzanje. Ja znam, recimo, kad odem u Valjevo, to je 100 km odavde, meni je dan duži 2 sata. Jednostavno, kad je ovde 4, tamo je 2. Ritam je drugačiji. Tako je, sporije. Sporije život, ne postoji ta vrsta tenzije, ne postoji ta vrsta opterećenja da ti moraš... Pa situacija na gradskim ulicama, u saobraćaju drugačije, vozači se drugačije ponašaju. Jest, sve je tenzično, sve je dobilo tu vrstu hiperubrzanja i jednostavno, mislim da tu i jeste možda suština ove pandemije kao epilog da se ljudi vraćaju malo u prirodu, da se ljudi izmeštaju iz gradova, da hoće da imaju neki svoj komad zemlje. Znaš, rekao mi jedan moj prijatelj. Ali možda to opet vodi u usamljenosti. Pa ja mislim da ne, zato što život sa prirodom vodi ka otvaranju, ne ka zatvaranju. Znaš, tebi je sad ova zgrada je iznad nas od 40 spratova zatvaranje. Ali kad ti izađeš i vidiš ispred sebe vodu, nebo i sunce, to ti je otvaranje. To mi se pandemija nas je natrala drugačije da posmatramo prirodu. Pa, apsolutno da. Apsolutno da. Da se radujemo na novi način. Pa da, mi nismo imali svest o tome, znaš. Nama kad kažeš ekologija pre 5 godina, misli to je za Marsovce, nije to za nas. Nemamo mi nikakav problem s tim. A danas je već drugačije. A ono što će biti poenta i pobeda po meni je da se vratimo tu odakle smo i nastali, u stvari. Znaš, i moja ideja od pre 10 godina koju, eto, još nisam realizovao, ali sam jako blizu da svi koji smo došli napunili ovaj Beograd, se vratimo odakle smo došli i da podignemo i te neke gradove. I strašno bi bilo važno da ti radiš kao novinar u Valjevu, da ja otvorim neki studio u Valjevu. Znaš, da bi to bilo za taj grad. Onda ljudi ne bi imali potrebu. Ako ti imaš sve tu, ako imaš tu atelje, ako imaš tu mogućnost da se obrazuješ, ako imaš super doktore, pa zašto bi išao u Beograd? Ako se otvori neki univerzitet... Tu internet pomaže, tu je koristen, na primjer. Ne kažem da nije koristan. Znaš, ali mogućnost zloupotrebe... Pruža neke nove mogućnosti. Ja se samo plašim zloupotrebe svega. Znaš, mislim, upotreba nikad nije bila problem. Ali je problem zloupotreba, zato što zloupotreba u principu dovodi do toga da ti osjećaš ogromnu opasnost od nekih stvari koje su možda, sad više i ne verujem u to, napravljene sa ciljem da budu korisne. Znaš, a sad stvarno ne verujem više u te stvari, zato što mislim da svako ko je to pravio da je bio pod nekim ogromnim pritiskom i diktatom nečega što bi trebalo u drugoj iteraciji da bude prioritet. Znači, ne onoj prvoj, prvo jao, imamo sve, evo, uđeš, vidiš tamo, gledaj ovo, gledaj ono, a onda ispod toga vidiš šta se tu krije i kakve opasnosti, kakve zamke to. Ali muzika je nekako ipak svevremena. A muzika, mislim, muzika je emocija, muzika je ljubav. Suština muzike jeste dodir ljudske duše. I kad ti dodirneš ljudsku dušu, ti si jednostavno spokojen čovjek. Ti imaš tu neku vrstu lepote koja ne verujem da na drugi način može da se napravi. Jer
muzika je dubinsko emotivno stanje. I ti sad slušaš nešto gde, recimo, ne postoji ni jedna reč, uzmi klasičnu muziku, uzmi džez muziku, ne postoji ni jedna reč, nešto prolazi kroz tebe i proizvodi ti toliko količinu emocija koje ti ne možeš uopšte da zadržiš. Da. I kad kažeš ljubav, to ne mora uslovno, bezuslovno biti partnerska ljubav, nego ljubav prema životu, prema okruženju, prema... Pa naravno, mislim, ljubav jeste... Tom nečem iskonsko. Tako je. Ljubav jeste iskonska kategorija koja te... vodi na taj Božji put i to je po meni jedini put koji ima tu vrstu suštine i dubine, znaš. Sve te neke formalne stvari koje mi radimo u životu ne bi li zadovoljili ovo ili ono, u sopoštovanju biološkoj egzistenciji, naravno, ali ako ti nemaš izlaz na nekom drugom nivou, ti si jednostavno animalno stvorenje, znaš, mislim. A jednostavno dodir ljudske duše... Sam si sebi osjekao nove ruke. Dodir ljudske krila. Duše jeste u toj vrsti lepote i dubine koje ti možeš da napraviš. Ne. I koliko možemo da idemo u tome, toliko smo negdje i sresni na kraju. I koliko možda podeliš to s nekim, znaš, to isto nije naivno. Opet se vraćamo na empatiju. Deliti život, ali ima tu puno, znaš, mislim, problema u svemu tome. Deliti život... sa nekim ko te apsolutno razume i ko te osjeća. To uopšte nije naivno danas. Ja znam, sa muzikom. Znaš, kad pišeš muziku, pa se obraćaš jednom širem profilu ljudi. I onda kad dođu ljudi koji to ne razumeju baš najbolje, znaš, odmah imaš problem. Meni je strašan problem da sedim s nekim i da pričam ko me ne osjeća i koga ja ne osjećam. Znaš, to postoji taj... led. To je led, to je gubljenje vremena. To je ono, znaš, misliš, što se događa, što ovi klinci pate i klinke. To su im servirali kao, znaš, da budeš ti ono, celebrity, kao, znaš. A znaš što je celebrity, ti znaš, dolaziš te, ono, neki partij veliki. Samo gledaj ovak su strane. Ti meni sad pričaš neku važnu priču, ja gledam strane, ko je ušao, ko je izašao, ko je, aha, ćao, kao, znaš, mislim, to je totalno budalaština, totalno, ono, zamena forme za suštinu i to je isto deo naših života, deo naše stvarnosti. Nažalost, tako je. Ti si vrlo rano... navikao se na tu pojavnost, sa 11 godina si već bio na sceni. Da li je to prerano? Da li je to šokantno za mladog čoveka? Pa, znaš šta, nisam ja nisi to tako doživljavao? Nisam ja mnogo izgubio tad. Ja sam izlazio na te igranke u Valjevu sa 11 godina, tačno je. U Domu omladine. U Domu omladine u Valjevu, ali ja uveče sviram igranku, u nedelju 11 prepodne igram fudbal, sa klincima iz kraja i to, znaš. I jednostavno, ja sam živio neko svoje detinjstvo, nisam čak to ni na nivou posebnosti doživljavao, nisam imao svest o tome. Tebi je to bilo prirodno okruženje? Bilo mi je prirodno, da, zato što sam ja svirao klavir, svirao klasičnu muziku i jednostavno išla mi je ta muzika i nekako mi je bilo normalno da ja sviram. I sad, u tom prvom bendu koji je bio, 78. godine, svi su imali po 25-6 godina, a ja sam imao 11. Mislim, Lajko je imao 14. I mi smo rano krenuli, vežbali kod nas kući, tako da je bilo nekako sve to, pa možda već projektovano, od strane naših roditelja, pre svega od Olivera, moje majke koja je predavala klavir. I prepozna se talent. Znaš, ne možeš ti to vidiš i osetiš. Ako neko ima neku vrstu talenta, ti onda kažeš, to je to. Znaš, mislim, ne možeš da ga guraš da bude hemičar, mislim, ako je talentovan za muziku. Nema lutanja, ni ti je obrnuta sad, kao mora da peva, mislim, znaš, pa ne možeš da peva kad nije, znaš, ne. E sad, prvo neko, prva zvanična potvrda, onako velika, jasna, direktna, bila je ta pobeda na Zaječarskoj gitarijadi 83. godine. Ja se toga, to sam zapamtila. To si zapamtila. Jer je taj intervju sa Lajkom bio moj prvi intervju na radiju. Ti si bila unutra, ti si bila deo nas tad. To jeste prva objektivna pobeda. Meni je prva subjektivna bila dve godine pre kad su mene primili u Leipzig na konzervatorijum za klasičnu muziku. Pa je trebalo u 16 godina da ide, međutim u 16 godina smo pobedili Zaječaru i jednostavno to je bio trenutak koji je... I to je to, odredio ti. Odredio kompletan život i kompletan put, znaš. Šta je poenta? Poenta je kreativnost i pre svega sloboda.
Znaš, sloboda koju ima rock muzičar je jedna posebna i specifična vrsta slobode. Nema radnog vremena, nema mogućnosti da neko stoji iznad tebe ti sugeriše šta moraš, šta ne moraš. Nema ljudi koji ti određuju korake, koji ti određuju šta ćeš da kažeš ili nećeš. Stojiš iza sebe. Govorimo o izvornoj rock muzici, ne o surogatima ove estrade. Pa to sam htjela kažem, mnogi su poklekli. A, mislim, ti koji su poklekli nikad nisu ni bili rođeni za to, znaš. Tako da svako ko je poklekao, on nema taj izvorni dubinski talent, odmah ti kažem. Jer ako ti uspeš da se negde sukobiš sa samim sobom po pitanju toga da li da slušaš sebe ili da se prilagođavaš u odnosu na neke okolnosti, ti si onda izašao sa fudbalskom loptom na košarkaški teren. Znaš, i tu si outsider potpuni. Ma koliko ti mislio da si ti sad i popularan i ne znam šta već po pitanju karijere, to je naš potpuna degradacija sebe i čovjek to nosi kao problem. A znaš da je osjećao taj problem? Kad sretnu nekog ko nije to uradio. I odmah se vijaju glavu i odmah kreću u opravdanje. Pa znaš, ja sam morao ovo, mislim. Ne samo u toj sferi života, mnogi kažu morao sam. U mnogim sferama života su mnogi morali, mene to uopšte ne interesuje kao opcija, kako ti kažem, stojim iza sebe, svaki korak, sve što sam napravio u životu, napravio sam na kontu toga što sam pisao, ono što osjećam i ono što je moj život i jednostavno neki ljudi su to prepoznavali i reagovali na to. Tako da nema 1% moje karijere koji nekom drugom pripada. I znaš, onda sam potpuno spokojan što se tiče svega, jer sve možda mi uzmeš, ali ne možda mi uzmeš ono što je moje, znaš, ja sad možda mi zabraniš da živim u ovoj zemlji, ja ću da odem u Minhen ili u Beč i sešću u nekom kafiću za klavir i neko će priđe i kaže, izvinite, ja bih volio da vi svirate. I to je to, znaš, kad nosiš... I tako je bivalo to što si ti svirao, ljudi su prepoznavali ne samo ovde, u regionu, svuda. Jeste, pa Bogu hvala, znaš, mislim, imali smo neku ideju, stali smo iza nje, nije to bio lak put, znaš, trnoviti put, sad se vraćamo 90. godine, pa mislim, znaš, sve to možeš da prođeš, mi smo prvi album napisali 94. godine, to su Veliki je Bog, tu je 1000 godina. To su već bile angažovane pesme. Jesu, za to vreme jako angažovane i kompletno ta neka naša koncepcija ili koncept koji je predstavljala ta cuca sa žiletom koji je naš zajednički prijatelj Dole Arsenić tad dao kao ideju koja se meni jako dopala je u tom trenutku bila ozbiljna provokacija. I sam naziv Neverne bebe i sve to, pa jeste, mislim, to je, ja sam to i hteo. I hteo sam da jednostavno pokažemo da mladi ljudi ne treba da budu negde na liniji tog vremena, pogotovo kič kulture koja se događala tih 90. godina, to je bilo zastrašujuće. Ovo je bila sušta suprotnost tome. Da. Esencija muzike. Drugu stranu, esencija muzike, esencija nekog kvaliteta koji smo mi nosili, pogotovo taj provincijski kvalitet koji mislim da je jako važan, jer Velegrad ume da napravi neku vrstu trenda i pomodarstva i surogata, a ono što provincija donosi, to je izvorno, to je bio smak pre svega. Tvoje iskustvo sa smakom je nemerljivo. Moje iskustvo sa smakom je, te dve godine ne bi menio ni zašto u životu. Znaš, ja sa 19 godina uđem u smak i sviram s Točkom, Kepom, Borisom, Zorana, mislim, naš umjesto pokojnog Lazara Stolskog. Nebo ti je granica. I to se sve događa i pre rata u Staroj Jugi, mi krećemo turneju 6 mjeseci od Pule, od Rijeke preko Makarske dole, Splita, Zenice, Stadion, Sarajevo. Ne znam, ja u tom trenutku mislim da je svet moj, mislim, ja, Lajko i moj je tad jedini, i to su jedine dve godine kad smo bili razdvojeni, on je studirao novinarstvo tad, ja mu pošaljem 1-2 honorara, on kaže, čovječe, ja čašćavam svaki dan celu, taj klub, na fakultet, jeste. I to je bilo lepo vreme, mislim, jednostavno, to neko i detinjstvo i taj neki tineđerski period mi je bio jako lep i ja sam živao u principu svoj talent, ja to često insistiram baš na tome, zato što postoje mnogo ljudi koji se trude, a ja sam uvijek išao na drugu stranu, a nemaju talente, ja sam išao na drugu stranu i da sam se malo više trudio, vjerojatno bi napravio mnogo veću karijeru, ali i to me nije interesovalo kao koncept, odmah ti kažem. Znaš, ja uvijek volim da uporedim te neke dve
potpuno različite strane ove moje profesije. Jedna je bio Michael Jackson koji ima 50 telohranitelja u sebe i 5000 paparaca, a drugi je Dave Gilmore iz Pink Floyda koji ide ono farmerkama sa porodicom u pizzeriji u Londonu, sedi taj dan uveče, izađe pred 70.000 ljudi i svira koncert. Mislim, to su neke krajnosti i ja sam uvijek bio za ovu drugu, znaš, da budem van domašaja tog estradnog, jer me to uopšte ne interesuje. I zadržati tu normalnost, najteže je ostati normalan čovjek. Tako je. Jer to na kraju jedino nema cenu kad izgubiš sebe i kad izgubiš tu vrstu spokoja koju ne možeš posle da dobiješ. I stalno ti nešto ono treperi, stalno nešto ne važi. Ali za tebe kažu, on je kontroverzan, on je antialkoholičar, nepušač, čovjek bez poroka. Pa nije bez poroka. Je li to kontroverze? Pa nije, mislim, u našem realnom svetu jeste, verovatno, ali... To se odudaraš od stereotipa. Nisam bez poroka, jer ne postoji čovjek koji je savršen, postoje, mislim, mnogi... Jedini je Bog. Tako je. Bog jedini je ovaj koji je savršen. Mi svi imamo neka svoje lutanje, imamo neka svoje preispitivanja, ali me nikad nisu te neke stvari povukle sad kao, ja živim rock'n'roll, ja moram sad da budem kao nešto specifično drugačiji, kao, a to zavisi od opijata, to zavisi, ne znam, od količine alkohola koji si imao. Ne vidim da je to nekim ljudima donelo dobro. Čak naprotiv. Nikome nije donelo. Čak naprotiv. Ti u trenutku misliš da je to sad kao, znaš, neka fora velika, a u stvari... Kad pogledaš po ovoj strane, ti vidiš da si ti teška budala, znaš, mislim, sebe kad vidiš u gledalu u toj, u refleksiji, znaš, vremena, onda kažeš, ja sam ovo ja radio. Mislim, tako da, možda sve to neki ljudi treba da prođu, mene to nikad nije interesalo, pravo ti kažem, nikad nisam imao tu vrstu, ono, strasti i izazova da sad moram da budem drugačiji na taj način. Mislim da čovjek drugačiji... Tako što ima drugačije ideje, drugačije rečenice, zato što mu je kreativnost izraženija, pa onda ume lepše da govori, pa, znaš, mislim, inspiraciju dobija u raznim nekim trenucima i to je negde bio taj moj plus u odnosu na ove neke druge stvari. Naravno, onda zaroniš malo dublje u sebe i to što pronađeš. Pa, znaš šta, sad se vraćamo na muziku, muzika je okean, znaš. I ti, kad zaroniš u okean, nema šanse, mislim, da se vratiš u plićak posle. Jer vidiš svašta. I nema šanse praznih ruku. I nema šanse praznih ruku i vidiš svašta i svašta bi da... I još bi dublje i da vidiš, mislim, to je more harmonija, more emocija, more svega onog što čovjeka koji ima neku vrstu dubine da zanima, znaš. Zaranjao si dugo sa tokom ove dve godine poslednje i evo uskoro će i taj plod tog rada, osmi album. Jedva čekam, pravo ti kažem. Hodej, da. 11 pesama, ono. Ali nije to 11 pesama, znaš, to je koncept. Kao što je Prašten bio koncept, kao što je priča o nama, jedna vrsta koncepta. Hodej će također biti koncept, jedna važna poruka koju pokušavamo da pošaljemo ljudima. A s druge strane, suštinska potreba da kažemo nešto što nam je bilo važno u trenutku naših teskoba, u trenutku naših potreba i nadanja da izađemo iz svega ovoga i sve to je jedna kompilacija raspoloženja koja su išla od onih euforičnih daj samo da ovo prođe do onih kad nismo mogli uopšte da dišemo malte ne i kad su nam odlazili dragi ljudi i ne znam, ja lično mislim da ove posljednje dve godine uz sve ono što smo mi prošli su bile možda i najdramatičnije na našem koncertu pre... Izgubili smo nekako i pojam o vremenu, o tim relacijama smeštenim u danima, mesecima, godinama. Ne znam, ja mislim da smo mi mnogo izgubili, znaš, ali ako ne otvorimo oči širom, onda će to biti trajna kategorija, a ako se osvestimo, možda i dobijemo. Znaš, sve to što smo izgubili, možda i dobijemo svest. Ako izvučemo pouku. Tako je. Šta bi trebalo u principu da se desi, da se prvo to ne ponovi, a drugo, na koji način naša reakcija može da utiče da se to ne ponovi. Bio je koncert u Combank dvorani. Ima li neke razlike sad, znači, koncerti pre i evo taj koncert prvi nakon ovog zlog
dešavanja? Pa znaš šta, ima razlike. Mi smo napravili 2450 koncerata pre toga i nekako smo ušli u rutinu i sve to postalo fantastično, i putovanja i ljudi koje smo poznavali i energija koju smo delili i jutra koja smo dočekali ono neprospavana. Ali ovo je bilo nešto drugo, zato što kao da smo napravili neki novi početak. Kao da smo sebi sugerisali u principu da treba da krenemo sa nekim drugim, sa nekim novim identitetom, identifikacijom trenutka. I onda smo ubacili neke pesme koje su nam bile dugo u backgroundu, neke ozbiljne pesme. I ispostavilo se da je profil publike koji je došao na koncert bio toliko fantastičan da se o koncertu posle toliko ono nedelja priča. I da su ljudi to toliko ozbiljno doživjeli. Kad kažem ozbiljno, mislim i emotivno i snažno i da ih drži. Znaš, ja kad odam koncert Petmetinija, mog omiljenog gitariste, ja 10 dana posle toga levitiram, ono, lebdim, znaš. Šta god se događa pored meni, meni je dobro. To jeste poenta, to se desilo tog 8. marta i jednostavno i komentari koje smo videli na tim društvenim mrežama, neposredni komentari ljudi koji su me zvali, od profesora sa muzičke akademije koji predaju harmoniju, do nekih mojih prijatelja, do ljudi koji su mi poznanici, koji su imali potrebu i želju da me okrenu, kažu: ljudi, šta ste ovo napravili, kakav je ovo koncert bio, ovo je bilo nešto potpuno nevjerovatno. I eto, to je spas. Znaš, to je spas jer smo mi sad srećni ljudi. Znači. Ali vi, za vas, onako svi nedvosmisleno kažu, Neverne bebe su najbolji koncertni bend u regionu. Pa, i to je vaše polje delovanja. Jeste, to nam nije je ono... Studio, to nam nije studio, nije studio to. Jeste, to nam je srednje ime, ali to je ta prva impresija, znaš. A kad ljudi dođu do nekog emotivnog problema sopstvenog, i onda kad u ovakvoj jednoj prostoriji malo zamrače svetla i puste tu našu muziku, onda tek dožive katarzu i vide šta mi tu govorimo. Jer ova naša muzika nije za by the way. Nije u prolazu, ono, slušam, znaš, sad si u supermarketu, kupuješ dejtinje čokoladu i tamo ti idu na nekom radiju Neverne bebe i ti kažeš: u, baš super. Ali nije to to. Duboka je. Duboka je. I drugačija je, znaš, mi smo, pa, znaš šta, s jedne strane je privilegija, s drugih hendikep, ja sam došao iz klasične muzike. Mene vuče Chopin, mene vuče Rahmanjinov, mene vuče Beethoven, mene vuče Čajkovski. Nama koji te slušamo, je to značajno? Pa, mislim da da. Mislim da je mnogo dobro. Što mislim je da da. Što te vuče sve to? Mislim da da, zato što ja nemam potrebu kvantiteta. Mene zanima kvalitet i kao reakcija i kao publika. Znači, ne interesuje me 15.000 ljudi ispred sebe koji su došli tek onako. Više me zanima 1000 onih esencijalnih ili tih 1500 koji su došli u Kombank Duranu i koji su seli i očekivali širom otvorenih očiju, a na kraju je bilo širo zatvorenih očiju jer su doživjeli neki proces kroz ta 2,5 sata. Tako da, mislim, ja sam svedočila reakcijama više puta i tim suzama. Zaista, malo ko može to. Ja to znam i naš... Meni je to jedini motiv da pišem muziku. Ja sam se ostvario na raznim nekim nivoima i ne moram više da radim te neke stvari na silu. Uopšte me to ne interesuje, znaš. Ne bih volio da budem neka ofucana zvezda sad kao ide tamo, znaš, mislim, i svira ne znam negde, a ne znam zašto. Ja volim kad pišem da se obraćam ljudima koji, s kojima ću negde da se konektujem na nekom astralnom nivou, znaš. I uopšte me ne interesuje čak više ni ta realna dimenzija. Sad kao, bravo, okej. Metafizik. Okej, baš metafizički. Znaš, tek kad se napravi ovakav koncert, onda kad te neko pozove i kaže svoje neke ono impresije, ti ukapiraš koliko si dodirnuo neke ljude, znaš. Milana, sada ne pričamo o tome kakav put čeka novi album, kako će teći sad dalje ovaj period, koncertna sezona i tako dalje. To će imati prilike gde da se kaže. Mene je obradovalo to što si u jednom momentu rekao da sebe negde za x godina vidiš tamo negde u onom našem Valjevu, a ja znam gde ja želim da provedem te neke godine, pored one najlepše reke na svetu.
Što kaže, neko mnogo pametniji od nas, kaže, vidjet ćemo se mi negdje u budućnosti. Vidjet ćemo se pored Graca, pre toga. Vidjet ćemo se pored Graca, srećemo se negdje. Pored te bistre vode. Pa da, treba se nekad umiti bistrom vodom, treba malo da se demistifikuje ova naša stvarnost, a to može jedino na način da budeš tu gde pripadaš i gde si bezoslovno svoj. Znaš, a mislim da je zavičaj mjesta koje te vuče ne samo što se tako zove ili što si tu odrastao, nego što tu ti je srce. Tu si ostavio sve ono najlepše svoje. Znaš, prve korake, prve ljubavi, prve te neke trenutke koji su ti bili važni, prvi koncert u Valjevu, pa mislim, iskreno da ti budem, prošli smo pola sveta, svirali smo sve velike ono, sale, ne znam, po Evropi i svetu, ali najveće uzbuđenje mi je kad treba u Valjevu da sviramo neki veliki koncert i to je nešto, znaš, ono kad izađeš sa binu, taj trenutak kad izađem sa binu, onda vidim sve. Znam. Vidim sebe od četvrte do 18. godine, vidim ljude, vidim trenutke, vidim i onda, znaš, pogledaš publiku i vidiš te neke klince koji su novi, a iza njih vidiš njihove roditelje koji su moji. I tu, znaš. Nisi morao baš da me razpočeš. Hvala ti. Hvala tebi. Pratite svoje snove. Poštujte svoje talente, verujte u to što radite. Neko mudar je kazao, zaustavit ćete svoje snove ako budete dozvolili strahu da nadjača veru. Zato neka vera bude najjača. Pišite u komentarima ispod videa, naravno, lajkujte, predlažite, pohvalite. Ako baš morate, kritikujte. Družimo se i narednog četvrtka. Lepo večer vam želim.